Ćao, šta ima? To ne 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 na ne na na ne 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 ne. Tata! Pušite mi kurac! Moj tata! Poštovanje. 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 Dobro večer. Dobro večer svima. Dakle. Fuck off. Ništa da zvratim, brate, što ja žurim posljed na neki rođendan. Ja sam došao ovdje samo da isprozivam princa Banjice, brate, na ferku, ali pošto pička nije tu, prozivam ga da se vrati vamo. Live. Fair, aj, neko nek zove princa, ako neko može da zove princa. A šta ste očekivali? Šta ste očekivali? Šta ima preto moj? Šta je bre ono bilo? Kako si? Dobro, princ Banjice je bilo. Lik se sprda. Princ Banjice. Ja gledam, jedno, 3 sata vidu da situacija ide malo. Morao sam da dođem. Dobro, jako mi je malo falio da ih sve previn. Ne. Bio sam upozvalno, brate. Ali najpokoja ne, brate. Aj, prekite, vrištite. Princ Banjice treba da dobije po pičke baš ono, zato što se skurči. Jako mnogo, brate, begrešari ovdje u Novom Sadu. Pa jeste, brate, koliko mu dobačnik dođe, brate, ovdje, evo, ja. Ko stigne red, brate. Dobro, da, dobro, ti sam, brate, to je ko armija, brate, ali nije... Ko nije, brate, šta žel? Šta nije, brate? Ja nisam čuo za to lika, ja nisam nikad čuo za to lika ranije, on mi dolazi, kaže mi, ja tebe znam, Rastko, ja mu kažem, mislim, ono, ne znam tebe, nemam pojma. Uraz, nisam ja čuo za to lika ranije. Ponašao se jako bezobrazno tokom cijele večeri. Najrealnije, brate, ono. Znaš, ja sam plakao, znači, gledao sam kući, vrištao sam. Da, brate, gdje je princ, brate, nikak jako. Masa komentarija, nisam ti dio princa svete. Prinče, ako može, ako neko može iz cijela princa se vrati. Da, nek se vrati nazad, ono, tako da... Ja ću stavim, brate, šlajem za retarde. Puši kurac ovdje live u emisiji, brate, posjetimo senzuru da udarimo, brate, bez brige. Ko će mi ga puši? LS Prince, brate. Thank you, baby! Ništa, zovite tog princa ako će se vratiti, brate, ako ne da jedem na rođendan, brate, ono. Sad je tek izašao. Pa nek se vrati sad odmah. Priga se vrati. Ja volio se princ vrati, brate, stvarno. Zemlja nije ravna ploča. Tvoja faca će biti ravna ploča, brate, ako ne prekine. Pa ne znam, brate. Zato što smo mi shapeshifteri. Prekati, brate, ono. Hoćete to dvije device, da te bacite. Burez, prekini. Molim! Glavata, daj malo, brate, da te rečem. Ajde, roki me, jebi ga, kad sam već tu, brate. Kad si već ti, brate. Svi na ćelo. Napravim, samo ispozoniraj. Ko je to? Ajmo, Ronaldo! Ronaldo, da mu je brzo. Ej! Zrrr!